Dobar dan, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Nauka i misterije produkcije Balkan Info. Ja sam Nemanja Vlagović, a sa nama je danas gospodin Ivan Vidanović, astrolog i umetnik. Ivane, hvala ti puno što si s nama danas. Hvala ti što te pozvao. Sviđa mi se ovo što su prerekli zvezdočitač, malo glupo kažem astro, imamo mi svoje ime. Da, zvezdočitač, mnogo bolje. Pre nego što krenemo, evo, bit će interesantna emisija, Ivan je spremio horoskope za buduću Srbiju, svet, neke analize još od prošlosti do danas. Verovatno će to puno njih interesovati. Reci mi samo, odakle astrologija? Mislim, imamo razne neke tradicije, Egipat, Vede, Zapad, ne znam, i Mesopotamija. Odakle je sve to krenulo i da li to ima neki svoj početak? Kažu da je astrologija, da su doneli dva anđela koji su još u vreme Atlantide doneli znanje i rekli da ovo može da iskoristite samo za duhovni napredak, a ne za neke loše stvari. To su priče. A ima vedska ili istočna astrologija, koja isto mislim da ima poreklo od nas, od naših tradicionalne, od ranije iz Srbije, a ima i druga egipatska astrologija koja je povezana sa Egiptom. Ova je egipatska zapadna astrologija koju mi sad koristimo, to je egipatska koja se računa na severnu poluloptu gde su više održavaju godišnja doba i gde se gleda termalna podela. Znači, kad je ravnodnevnica, kad je sunce u ovnu, kad je dan isti kao i noć, onda se to gleda, tad se gleda kao da je ovan. Ali međutim, to se pomera. U odnosu na indijsku beži 23,50 stepeni. Beži, ne poklopaju se znaci. Znači, kad se gleda početak proleća kod nas, tu se termalna podela beleži za znak ova 0 stepeni, međutim, kad se gleda na nebu, na istoku, tu je već negde oko 5% riba. I to je ta precesija ili pomeranje. Menja se proračun. Termalna podela znakova i stvarna podela znakova po izgledu kako stvarno jeste na nebu, se pomerila za 23,5 stepeni i uskoro ulazi u vodoliju. Znači, kad bude doba vodolije 2375. kad sunce bude, kod nas bude počinjalo proleće, tad će biti na 29 vodolije. E, a sad samo te pitam, pošto sad mi se ložimo, da kažem, ako prosti, zlatnim dobom. Znači, daleko smo od toga ili nismo? Kako gledaš, da li će se kad sa tim ulaskom u vodoliju stvarno promeniti način na koji funkcioniše ova civilizacija i da li nas čeka još poduži put do toga? Pa ja mislim da je ovo Kali Yoga ili to najlošije doba počelo pre 5000 godina otprilike i ono počinje sa tim nekim zlatnim dobom. Svako doba, pa čak i ovo najlošije gvozdeno doba, ono u sebi ima zlatno doba, srebrno doba, bronzano, znači loše. Sad je najbolje period Kali Joge. Tad su se pojavili budišći zapisana. Tad je memorija nestala. Početak Kali Joge, nestala je memorija. Ljudi su zaboravili da pamte. I onda je bila potreba da se zapiše. I to je bilo otprilike pre nekih 5000 ili nešto godina. Zapisano je to. I onda su se tu pojavili dosta duhovnih učitelja i sve. I sad kako ide vreme, a ostalo nam je valjda još 5000 godina. Tiš! I to je kraj zlatnog doba. Pa posle ide još gore. Posle ide loši, pa loši. Po tom nekom periodu. A čekaj, da li će za 300 godina nam bude bolje ili će nam biti bolje sad ili za 50 godina? A u tom mini dobu će nam biti bolje za 370 godina zato što je to skoro, jer još 5000 godina treba da pređemo. Znači, to će biti bolje doba koja će trajati neko vreme, ali će se i ono kasnije pokvariti. Da, oni su rekli kao i u hrišćanstvima, kao hiljadugodišnje carstvo. Znači, to će trajati se samo hiljadu godina, da će opet da se pokvari, ili tako? Sve se kvari, i jabuka kad pogledaš, kvari se i čovek stari. Sve je otprilike neka replika u univerzumu. Dan se završava, pa i po tom nekom vedskom istu i univerzumu, on posle nekog određenog vremena se kvari i raspada se, postaje sve tamnije, trulje, tamo preovlađuje i onda na kraju se sve to uništava i opet se vraća Bogu. I to je to neizbežno, ali tako? Neizbežno je da i kogod je na tamnom putu i ovom oni opet ulaze u jedno, samo na neki možda nezgodni način, ali... To sam teo kasnije te pitam, ali sad kad smo se dogovorili, znači mi smo ovde faktički samo
igrači u toj drami kosmičkom. Mi mnogo lično shvatamo kao da se svet sutra završava, da će svemu doći kraj, a zapravo ne, mi smo ovde šta? Pa mi smo kao recimo da smo, da je ovaj život Facebook. I ti si Facebook profil, imaš Facebook profil. A telo može da bude mobilni telefon. Ali je duša onaj koji tipka telefon. I sad ti u ovom životu, ako ti neko izbriše Facebook profil ili te povredi na profilu, može da ti naprave ko zna šta, ti se ljutiš. A u stvari, ti si u stvari taj ko te to ne dotiče sa neke dublje strane, uvek možeš da promeniš se, da uzmeš novi Facebook profil. Znači, posle telo kad umre, telefon se izbacuje, ali ostaje taj neki USB povezan sa Googlom ili sa memorijom koji se opet prenosi na drugi telefon i ti radiš. Kao što smo imali Nokiju, prvo smo imali običan telefon, pa smo učili Nokiju, pa smo učili kako da koristimo, pa sledeće telo, pa sad bežični telefon. Ali ako nismo imali znanje iz prošlih života da koristimo one pre telefone, onda smo... Ali razumem te šta si hteo da mi kažeš, možda nisam dobro objasnio. Znam, posle ću ti detaljnije pitati, baš si mi nešto preobjašnjavao, ali ajmo da čujemo malo nešto o horoskopu Srbije. Znači, ako misliš, možeš krenuti i od prošlosti, ali možda najbitnije za početak da kažeš gde se sada nalazimo i šta nas čeka u narednih par godina. Ili barem u narednoj godini. U narednih par godina nas ne očekuje, nam je najlošiji period nam je već prošao. To je bio ovaj 12. januar. Tad je bio najgori period i tad je moglo da bude totalno uništenje. Kad je bila Saturn-Pluton velika konjukcija koja je uticala i na globalnom nivou, ali je na nas uticana zato što je Sunce koje predstavlja narod, jer u horoskopu osnivanja krunisanja Nemanjića je vladar četvrtog polja, Sunce, narod koji je pod udarom dve najopasnije planete, konjukcije Saturn-Pluton, koji su na 22. bili, a Sunce na 21. Znači, baš je narod bio pod pritiskom, tad od 12. pa nadalje. Međutim, to je sad već prošlo. Šta je bilo posledice? I ostavlja dugotrajne posledice. Znači, ono što se desi tad, u tom periodu, ostavlja dugotrajne posledice ne samo po nas, nego i po sve druge. A od nas se vidi, recimo, Pluton, on vlada uklještenom šestom kućom u prvom horoskopu Srbije, znači to je bolest, i vlada devetom, to je Pluton, i Saturn vlada devetom i desetom. Znači Saturn su i sistem, naša vlada, i Saturn predstavlja i zakone iz inostranstva, koji su oblik Saturn, i Pluton su uklješten iz šeste kuće bolesti. Znači, zbog bolesti je država i zbog nekih zakona iz inostranstva kolektivno napravljen pritisak na narod. Ali to je prošlo već. Znači, sad možemo očekivati spasavanje pritiska, tako? Da. A i otvorio sam i horoskop za ovu godinu koji se radi inače tradicionalno po ulasku Sunca u znak Ovna. Kad Sunce ulazi od te godine u znak Ovna, to je bilo 23.2021. radi se godišnji mundalni horoskop za tu državu, otvara se vreme za Beograd i gleda se za tu godinu, mundalni horoskop. I tu je mundalni horoskop, izlazi u znaku Raka, sedme kuće, gde je mesec na 16 blizanaca. Tu je i severni čvor i Mars u blizancima, i dominantno je bilo. Dominantni su čvorovi kao i sad. Znači, otlučena je karma, ti karmički čvorovi. I mi stvarno vidimo da od 2001. od ovog krenuli su ljudi, već putuju, išli su dosta na more, otvorilo se. Normalno. Svako je prošao na svoj način, ali veliko je olakšanje. I isto se povezuje da će biti dosta afera. Pošto je Neptun na vrhu i tu je i Merkur, i da ti ne spominjem planete, znači bit će dosta afera, što se i desilo, povezano sa sportistima, u 12. kući, severni čvor, mesec, mafija, sportisti, odsecenje glave, Mars, sportisti, severni čvor, odsecenje glave, mesec, narod,
afere koje su pričali, se vidi ovde po aspektu šta je bilo. Tako da je nama... I plus, u ovoj godini imamo mogućnost kao narod, ili će biti situacija gde će biti otrčane kapije karme, i to će se desiti pri kraju ove solarne godine. Znači, desit će se negde januar, februar, mart. Ja čekaj, mislim, čekaj, čekaj, to sad ili... Do, jer ova... Ovog januara, februara, marta ili onog tamo? Ovo je, računa se godina od, od marta 21. do marta 22. Aha, taj, znači horos, sledeći godine. Da, od ulaska u ovna 21. do ulaska u ovna 22. Godina traje od marta do marta. Tako da je kraj godine u principu zadnjih onih kvartala, zadnje... A meni ovde 12. kuća, znači zadnji mesec ili posle, znači mart ili februar. Tu će biti otučavanje nekog karme i ovde je mesec, narod, povezano, tako da moguće da se narodu baš sad u tom nekom periodu posle nove godine maksimalno proširi svijest i da se pojavi neka žena. Neka žena. Žena ili može i da bude neka poznata ličnost, može i muškarac, nije isključeno, ali po ovom mom, koliko ja vidim, mislim da će tu biti neka žena koja će tu odlučiti ili će se pojaviti, koja će otvoriti neki kamen. Politički? Uopšteno, povezano je i sa bolnicama, jer 12. kuće su bolnice, institucije zatvorenog tipa. Jovana Stojković, možda ona. Ko zna? Ko zna, moguće. Ništa mi nije, ništa nije isključeno. I šta to znači? Da li to znači da će Srbija u tom periodu možda moći da očekuje neku promenu? Ove Srbije u ovoj period, u ovoj godini bi trebalo da bude... Ja mislim da je ove godine velika šansa za Srbiju. Velika mogućnost. Što se vidi po ovom horoskopu, već sad do ove godine vidi se da narod je koliko toliko mnogo bolje u odnosu na pre, i putovo je, išao je svuda, i da ne gledamo sad ovu globalnu situaciju oko ove bolesti, to, jer to zahvata sve. Znači, u principu ne vidiš tešku godinu, velike probleme, ekonomske krize, patnje, ratovi i slično. Ne, to je već prošlo. I Pluton je već prošao. Znači, sigurno ne možemo to očekivati nešto. Nema aspekta za to. Sad ću ti reći samo trenutak. Jer da splaše ratovima, gladima, bedima... Ne. Mislim, ovo je moje tumačenje, normalno. Nama će ključno biti 15.2. 15.2.2023. godine. Tek tad? Tad. Što? Zato što je tad natalni Saturn, vladar desete kuće, dolazi na... Tranzitni Saturn dolazi na južni čvor. Jako bitan aspekt u horoskopu. I Pluton izlazi iz jarca. To znači još lakše. Još lakše. Pluton kad bude izašao iz jarca u 24. godine, onda, početak 24. godine, gotovo. Znači, Pluton izlazi iz znaka jarca i... A na kolektivnom nivou tad su i kreću i revolucije. Tad kreću revolucije. Pa prošli put je bio, otprilike, kad je Pluton bio isto kad je bio u jarcu, tad su bile, tad je počela parna mašina, počeli su neki novi izumi, itd. James Watt se pojavio, počelo je da se meša, da se utiče, onda je izbio građanski rat u Americi, kad je bio Pluton u jarcu, isto sad vidimo problemi u Americi, isto vidimo modernizacija, i kad je ušao u Vodoliju, tad su izbile revolucije, velike promene. To je bilo, Pluton je prošli put, pre 245 godina bio u Vodoliji, i sad kad uđe 94, tad će biti prave revolucije, kao što su i bile. Čim je ušao u Vodoliju, odmah nakon par godina krenula je industrijska, francuska buržovska revolucija, i tada i dalje je krenulo sve da se razbije renesansa, Amerika, jer je to povezano. A sad se isto to dešava od 24. godine, kad opet Pluton uđe. Jer Plutonom trebamo 250-240 godina da napravi krug. A isto se dešava i Plutonov veliki povratak, jer Sjedinjene Američke Države, Pluton je bio na 27 jarca, kad se organizovala država, i evo ga, sad je napravio krug koliko je prošlo i opet dolazi. Na 20...
i 7 jarca. Plutonov povratak. A Pluton je uvek znači početak, kraj i daje neke ekstreme. Znači neke velike ekstreme promene moraju da se desi. Od 24. Pa čim je on ušao u jarca od 2008. to je počelo da utiče na Ameriku. Jer je ušlo u jarca, samo što je njihov Pluton bio daleko. Tako da tu se očekuje, a to će biti februar 2022. godine. I to i očekuju i po drugim astrolozima, isto očekuju da vide šta će bitno da se desi. Ali činjenica da nešto... Sad već od 22. februara. Pa tad je od 20. februara. Povratak. 2022. 2022. februar. Da. A nama je ključen 23. februar. Ove godine 23. 23. februar. Srbije je ključen. Čekaj, znači godinu dana još nakon toga. Godinu dana nakon toga. Znači možemo u principu očekivati ovih narednih godina period revolucije u Evropi, u svetu. Promene i tako dalje. Ove godine sve može da budu promene, ali prave revolucije počinju tek od 24. godine. Dobro, sve je to blizu relativno. Sve je to relativno. A za svet, kako ti se deluje sad ova situacija sa ovom bolešću? Da li će se to utihnuti ili će se rasplamsati? Bolest. Da neće ta bolest toliko da se rasplamsa, nego da će to da se ugase, a da će tu biti možda čak i neki ratovi ili tako nešto. Ali opet ne nešto preterano. Ništa kao što je bilo, jer ovde je trebalo da bude uništenje 2020. Tad je baš trebalo da bude skroz uništenje. Tad je najgore ispalo. Pregurili smo i sad idemo. Ja mislim da će pravi ratovi to da budu, da kad krenu i da budu revolucije tek od 24. godine, do sad ne. A buđenje svesti, kako gledaš na to? Jer ja sam, na primjer, vidim veliko odvajanje. Mnogo ljudi kao da potpadaju pod nižu svest, a veliki broj ljudi se osvešćuje i postaje onako sve borbeniji, sve svesniji, tako je velika polarizacija. Kako ti gledaš nadalje to odvajanje ljudi? Pa ovi su rekli da se ovo isto dešavalo i ranije, kad su pitali neke mudrce i pitali su zašto se dešava ovo sve, on je rekao kao to se dešavalo i ranije, samo što se sad svest probudila kod ljudi. I to na kolektivnom nivou. I sad jedni ne prihvataju, većina ljudi ne prihvata to, teško im je buđenje svesti i onda oni još više idu ka porocima, još više idu na silu, iako ne mogu, bude se. Oni se bude, ali oni na silu hoće to da ugase, a drugi deo se bude. A na kraju će se svi probuditi. Znači, kako ide vreme, polako će ljudi sve više i više uviđati sve i onda će se na kraju raspasti. To je ta... To je to što kaže od 2012. to veliko približavanje, ta svetla, ta dva sunca, gde raste svest. Ali, rast svesti ne može da prođe, neće neko, kao da tu neke velike sile ne daju da naraste ta svest. Meni sve deluje to da baš zbog te svesti koja raste i koja se razvija sad, da su te sile globalne, upotrebile sve moguće sredstva preko ishrane, preko atmosfere, preko vibracija, da spuste, da prolongiraju svoj boravak ovde još neki stotine godina dok mogu. Ili još neko duže vreme. Neko vreme. Da oduže to. I onda svest ljudi se širi, ali... Jer mi smo do sad već trebali da imamo telepatiju do 2012. godine. Da nismo imali mobilne telefone i ovo mi bi već imali telepatiju. Već bi funkcionirali telepatski. Međutim, pošto smo dobili mobilne telefone, mozak je prestao da funkcionira, to smo već dobili na... Kao da, recimo, ima neke demonske, kao da ovim svetom vlada neki demon. Evo, mogu ja samo nešto pokažem gledaocima? Može. Ovo sam radio eksperiment. Ući ću u kadar ako nije problem. Može. I da vidimo ovako. Evo ga telefon. Evo, visa ako može ovako. Sve o tome što sam ja gledao, da ovaj telefonski uređaj emituju prvo podsvesne programe koji se aktiviraju kod ljudi. Znači, aktiviraju nam razne neke podsvesne programe negativne i usijavaju energiju. Evo sad, na primjer, provjerit ćemo viskom. Da li ovaj telefon usijava energiju? Znači, ovo je da odgovor u smeru ukazatelja na sat. Sad ću pitam koliko ovaj telefon usijava energije. Da li usijava više od 500 bovisa, 1000 bovisa, 1000 i po, 2000, 2500, 3000 bovisa? Da li usijava više od 3000 bovisa? Da li usijava više od 3500 bovisa? Ne. Da li usijava više od 3100, 200, 300, 400? Znači, ovaj telefon usijava 3500 bovisa, a to je u principu
mnogo više nego što ti energije znači isijavaš. Recimo, prosječan čovjek isijava recimo do 500 bovi se snage aure, što je nekih 70 cm maksimumu. Da. A ovaj telefon uzima jako puno više. Naravno, kad mi ne bismo imali ovakve uređaje, mi bismo imali jako više energije. Znači, ovo služi za ekstrakciju energije. Onda, na primjer, da li ovaj program emituje na korisnika više od 500 podsvesnih programa? Da. Da li više od 600, 700, 800? Znači, otprilike 700 podsvesnih programa ovaj telefon u čoveka ubacuje kad ga koristi. Znači, jedan veliki uređaj za programiranje ljudi. Da li možeš da pitaš za telepatiju, da nije telefona, da li bi, se aktivirala telepatija do sada ili u nekoj bližoj koristi? Čisto da napravi eksperiment. U slučaju... Kad bi izbacili sve telefone ili već... Kada bi čovječanstvo izbacilo sve telefone, mobilne telefone iz upotrebe, da li bi se u 30 godina nakon toga javila telepatija kod ljudi? Ili ranije. Da, evo, kaže da. Znači, vjerovatno... Znači, ti podsvesni programi vjerojatno kreiraju da, eto, mi smo... Koliko se ja shvatio po ovom tvom što si ti gledao, znači, sam telefon zrači više energije... Nego što ti usijava više nego što ti zračiš. Nego zračiš, onda ti ne možeš svoju energiju, nego preko telefona, znači, veštačku energiju zrači jedan drugim veštačkim energijama umjesto svojeg. Da, eto, izvinite, to iskoristimo vreme, to što je to jako meni... Ako, dobro si napravio eksperiment, pokazalo se, potvrdilo se. I onda sam ja zapravo to vidio, jer sam zapravo radio neko reprogramiranje tog uticaja telefona, nebitno na koji način, i čim sam oborio to, odmah sam se bolje osjećao. Ljudi vjerojatno osjećaju kad koriste telefone kako im se stvarno crpi energije, non stop motaju, scrolluju, ali sve se loše osjećaju. I kao da su zavisni. E, ta zavisnost na telefonom su ti podsvesni programi koji kažu otvori telefon, gledaj ga, scrolluj, lajkuj, daj svoju pažnju njega, daj mu energiju. Znači, to su ti podsvesni programi koji zapravo rade i potom proizvode usisavanje energije u njega. Zračenje negativno koje je to... uništava pozitivno. I čim sam to uradio, to neke eksperimente se to neutrališ, ja sam se mnogo bolje osjećao. Tako da, eto, samo sam to htio da podelim, jer je jako, jako bitno. Kao da postoje ovih vanzemaljci i pozitivni i negativni i oni dopuštaju, znači ne može sve da se radi. I onda taj neki glavni, ovde možda vladaju neki vanzemaljci ili neke sile koje su mračnije, ali iznad njih postoje još neke sile koje im daju kontrolu nad tom teritorijom, ali pod određenim uslovima. I oni su sad rekli njima, mora da se ubaci telepatija do 2012. Znači, ljudi svi moraju da se povežu, jer je takav zakon univerzuma. Međutim, ovi su to opet iskoristili na svoj način, preko tehnologije su nas povezali i plus i naplatili. Sigurno. I otpoštovali, i onda primetio sam da te vladari, oni koriste ovo. Tačno sam gledao za horoskop bombardovanja isto da tačno su iskoristili sve ove povezano sa astrologijom da bi im uspelo. Da bi im uspelo bombardovanje na nas. Jer oni su počeli, oni su izabrali početak bombardovanja, ne mi. Znači, preko astrologa 100% su uzeli najbolje. A šta su izabrali? Ajde pojasni. Pa recimo, imaš horoskop vremena događaja isto kad se desi nešto, recimo bombardovanje, onda se otvara za vreme početka bombardovanja, datum na to mesto, otvara se horoskop koji predstavlja početak bombardovanja i predstavlja kad će se i završiti. Kraj, sudbinu, šta uzrukuje, ceo horoskop imaš na osnovu toga. Da li je pozitivan, da li je negativan. Ako počnu u dobro vreme, za njih uspeće im to bombardovanje. Ako počnu u loše vreme, šta god da urade, neće im uspjeti. I oni su to radili uspešno, u dobro vreme. U dobro vreme za njih su urade. Što sam ja vidio po horoskopu. Sada je tome što tamne sile, evo opet ću se ubaciti, mislim, bitno. Jer tamne sile znaju kosmičke zakone. Oni imaju set pravila, da on ne može da radi šta on hoće. Znači, on mora igrati po pravilima Gospoda Boga. E sad, oni to imaju znanje, znaju ga kao i sve religiozne organizacije, sektaške, političari, političke stranke, tajne organizacije, sve oni ta pravila znaju i kriju od naroda. I onda zapravo oni koriste ta znanja koje imaju da manipulišu tim kosmičkim znakovima i pravilima. I onda što oni rade? Recimo, ko papski bule, on sad izjavljuje da Bog, to jest papa, ima tu i tu nadležnost na dušama ljudi. I sad, ako mi prećutimo na to, a nastavimo da budemo deo cele te propagande, da kažemo, i deo crkve, a u tom slučaju katoličke, mi prihvatimo našim ćutanjem i slaganjem tu objavu, mi mu dajemo naše duše, koje
ko zna posle šta može se desiti sa naše duše, možda ih programira, možda utiče na njih. Znači, zapravo sve što se dešava u svetu, oni objave, jer daju proglas. Mi radimo to i to. Pustit ćemo ovu bolest, pustit ćemo rat, pustit ćemo ovo. Naravno, narod kroz medije dobije to, znači, nekad svesno, nekad podsvesno, mi ćutimo, idemo, znači, prihvatamo njihove telefone, simbole, političare, mi prihvatamo to. Inače, oni to bez te metafizičke odgovornosti ne mogu da nam daju to, u slučaju ostali karmičke posljedice. Znači, oni imaju pravila tih viših, još viših sila, ali oni ih jako dobro krše, a mi ih ne znamo. To je kao da igramo fudbal, a mi igramo po pravilima kriketa jer ne znamo kako se igra fudbal, oni naravno znaju pravila fudbala i naravno da nas pobeđuju. E, u tome je stvar. Pa po pravilu isto i ovim svetim knjigama piše, ima isto piše i u Kuranu. Kuran nisu mogli da preprave toliko zbog, zato što ima pevanje, a i u drugim spisima piše da su ti vrhovni bogovi, da su recimo ovi sa Siriusa. Oni su prodali neku vrstu tehnologije ovim reptilima koji su ovde na zemlji i religijsku tehnologiju i ovo, ali su postavili uslov da mora da se propusti istina i mora da se stavi znak da bi njegovi Boži ljudi prepoznali. I mora da se ispred nosa stavi istina. Inače će on doći na zemlju i zgazit će ih, koji još i više od njih. I onda oni moraju da poštuju ta pravila. Stavljaju zmiju koja sipa otrov u čašu, onda stavlja odgriženu jabuku, sve u odnosu na kolektivno nesvesno, gde smo mi već imamo program pa odgrižena jabuka, greh. Pa sveštenici nosi zmiju, na skipteru nosi zmiju, znaš, neka od dve zmije. Sve to se nosi, sveštenici su te dve zmije, da. Ali dobro, te dve zmije negde mogu da budu i pozitivne, sve zavisi kako je od simbola, mogu da budu kao neka kundalini, ali ovo je baš direktno u čašu, na primjer. Tako da... Kako još ti gledaš završetak ove naše drame oko ove bolesti i svega toga? Triumf svetla ili idemo u tu tehnokratiju? Pa ja mislim da sve zavisi, i ranije nije bilo isto kad su Belci osvajali, isto je tako bilo. Isto su osvojili tehnologijom kad je bilo odlazak u Ameriku. Isto je kao bila tehnologija, ali opet nisu osvojili sve, nije se tehnologija svuda razvila, nego samo u nekim delovima. I danas imaš Indijance neke koji nisu hteli ono prošlu tehnologiju, pa žive u rezervatima. Recimo. Ali imaš i drugih ljudi. Tako da ja mislim da neće moći to da utiče na global u tolikoj meri. Bar ne ovde, kod nas. Bar ne dok smo mi živi. A šta imaš, rekao si mi da imaš Srbiju od još 1217. I interesantna mi je priča o prokletstvu mumije koje je zadesilo Srbiju. Pa izaberi šta ćeš od toga pre da nam ispričaš. Prokletstvo mumije, to je kad je prokletstvo mumije, to je ovaj čovek, samo da pronađem njegovo ime, samo malo, Hadži Pavle, da. 1888. on je, kad je bio na putovanju u Egipat, kupio je mumiju egipatsku od egipatskog sveštenika, koji je inače bio sveštenik u hramu Boga plodnosti. I on je 88. to poklonio u Beogradu. Tad je bio Obrenović kralj, 1888. godine. A znamo i svi iz filmova, i inače iz onih starih spisa, o prokletstvu mumije. Da mumija ne valja, pogotovo što je egipatski sveštenik. Plus su mu doneli, koliko sam ja isto proučavao, i knjigu Delovi iz knjige mrtvih, koju on držao u spisima. I znači on je uznemirio mumiju. I da, baš je spisu baš pisalo neki negativni zapis. Negativni zapis, da on je pozivao Boga da on uvuče, da je telo njegovo spremno, da njegova duša, da ponovo vrati dušu u njegovo telo. Faraone, oni su da se vrati ponovo dušu u njegovo telo ili u ovaj svet. Ali da li je to uspjelo zato što je on premešten? Možda je tamo stavljen, možda su sasvim drugačije te energije gde bi trebalo. U svakom slučaju, ja gledam logikom zdravog razuma. Uzet je sanduk, premešten je u Beograd i od tad je krenulo raspadanje Srbije. Gledamo i po ovom što je donao, on je, kad je promenio kovčeg Hadži Pavle, on je nakon smrti 1893. umro u Italiji, sahranjen, pa su ga posle iskopali, pa su ga preneli, znači njega su iskopali.
kako je on iskopao mumiju, tako su i njega iskopali, samo što pod, zato što je on tražio da, da se preselili neko njegovog u neki drugi kraj, ali opet se poveze s tim. O čemu se radi? Znači, Karađorđe, kad je došlo prokletstvo mumije, uznemirili smo egipatskog sveštenika boga plodnosti, Loza je uništena, nije prošla ni 15 godina, Loza Obrenović je uništena. Onda su tu krenuli balkanski ratovi, prvi svetski rat. Ima veze baš sa izlaganjem, gori su ga izlagali pred prvi svetski rat. Pred, pred prvi svetski rat su ga prestali sa izlaganjem. Aha. Čim su prestali pred prvi svetski rat sa izlaganjem, mi smo i pobedili u prvom svetskom ratu, jeste bilo stradanje, ali opet malo. Pa su ga izložili, pa su, on je bio na kratko negde malo izlagan, valjda posle rata, ali to je nešto nebitno bilo, ali je povučen u depo 60. godina i do 92. godine. 92. godine je ponovo prebačen u centar grada, mumija na filološkom fakultetu, zbog nekih ispitivanja. Tad vidimo od 60. godina kad su ga povukli u depo do 92. je bio period srećnog nekog vremena za teritoriju Jugoslavije ili Beograda. Onda 92. je raspad Jugoslavije, znači kad su ga prebacili na filološkog fakulteta, raspad Jugoslavije, promenjeno ime u SR Srbije. Znači, a je i filološki fakultet povezan je sa lektorski, sa pismom, sa jezicima itd. A i svo nezadovoljstvo vidimo da je krenulo 92. godine oko platoa, demonstracije, razne, onda šetanje 96-ih, studentski protesti, pa onda 90, kasnije, jedan od milion, isto protesti, energija na plato, energija nezadovoljstva koja izlazi i crpi taj entitet. Ovo je metaforično, ja ne tvrdim da je to tačno, ovo je samo iz mog ugla gledanja. A i isto kad je, on nije izlagan, kad ga je Hadži Pavle donao, on nije izlagan na ta mumija sve do njegove smrti. Nešto se dešavalo, nisu izlagali to. Znači, on za života nije. Iste godine kad je on umro, mumija je izložena u Beogradu. I odmah opet krenuo. I onda je meni pala napomen, mumija, prokletstvo mumije, onda sam povezao da je to sveštenik egipatski, još gore, da je sveštenik boga plodnosti, mi vidimo ovde šta se dešava. A taj bog plodnosti, on ili donosi plodnost, ili ekstremno, sa suprotne strane, su perverzije, strasti, vidimo ovde kako se sve iskrivio, Beograd postade centar turbofolka ili već. Mora da shvate da je sve energetski, sve simbolično i naš materijalni svet samo odraz tih viših egregora. I kako se te energije prizivaju, oni kreiraju na zemlji sve čemu služe. I onda mi moramo pre svega naš život orijentisati ka tim nevidljivim svetovima, manipulisati s njima kako bismo ovde prizvali ono što nam zapravo treba. Inače, mi iz materijalnog sveta smo jako ograničeni kad delujemo samo lokalno. Iz materijalnog sveta nemamo dosta znanja tog iz duhovnog sveta i zbog toga pravimo greške. Recimo, ja sam proveravao i horoskop sa horoskopom Pluton, planeta smrti i destrukcije, baš bila na podznaku ili na najbitnijoj tački horoskopa Nemanjića. Znači, baš jak znak. Zašto baš tu, baš tad Pluton? Uništenje. A inače, mumija gledao sam i po numerologiji 1888. godina. Ako se upoređuju brojevi, X, Y, Y, redosled, sledeća godina je 1999. sa jedinicom i tri ista broja. Tad je bilo bombardovanje, uništenje, isto Beograda, i 2000, isto dvojka, 3-0, isto je bilo napad, rušenje sistema, postali smo kolonija, i sledeće je 2011. Znači, da 2011. trebalo bi da vratimo u mumiju, da nas ne stigne sledeći udar. Ja mislim, moje neko gledanje da ima veze s tim. Dobro, valjda ćemo je vratiti. Valjda ćemo je vratiti. A šta možeš reći o horoskopu Srbije, što Nemanjić, ili je to nešto bitno?
Horoskop Srbije od Nemanjića, da, to sam spremio. Horoskop Srbije u Nemanjićima, tu je narod loše prošao. Odmah se vidi da je narod loše prošao, jer je Pluton i Severni čvor u lavu u četvrtoj kući. Znači, sudbina da narod iskusi ogromna stradanja, ali i hrabrost. Pokazala se i ekstremna hrabrost. Severni čvor, koji pojačava sve, i Pluton u lavu, to je ekstremna hrabrost. Znači, hrabar narod, ali jako pogubno po narod. Kasnije se taj severni čvor i Pluton, on se pojavljivao u raznim dešavanjima u horoskopu, ponavljao se, i kad god se pojavi taj Pluton, severni čvor, te neki aspekti, onda se aktivira i ovaj horoskop. Samo trenutak da ti kažem još. Znači, ovde je vladar dobro postavljen. Saturn na 22 vage, ali je narod loše postavljen. Znači, ovaj izbor Nemanjića je po vladara dobar, a po narod loš. Što vidimo da se kasnije i desilo. Evo, povezat ćemo to karmički, kad gledamo. Evo, recimo, kad sam upoređivao sam isto horoskop, ovo da kažemo, 1903. godine je horoskop. Je vladar severnog čvora, južnog čvora, Mars, koji je u konjukciji sa severnim čvorom. Znači, to je karma, nešto iz prošlosti što treba da se uradi sad u budućnosti. Znači, vraćanje nečeg iz prošlosti. Ja znamo da je 1903. ubijen Obrenović. Pre toga su oni Karađorđe ubili. Znači, sad se vraća karma, južni čvor, prošlost, vladar Mars, planeta ubistva u konjukciji sa severnim čvorom. Negde u prošlosti gde se desilo ubistvo, vraća se sad niz sa karmičkim čvorovima. Jer gde su uključeni čvorovi karmi, ako je tu neka planeta s jedne s druge strane, odmah ima karmički prizvuk sa nečim što se ranije dešava. A ovde je očigledan primjer. Onda isto imamo i primjer, gledao sam 2020. godine, kad je bilo 2020. godine, kad je bila karmički je isto bila 14. april, bilo kad je bilo zatvaranje ovo, zbog lockdown u Srbiji, kad je bilo. Isto je severni vladar severnog čvora je u konjukciji sa Saturnom i Plutonom. Znači, isto su gomila planeta kod karmičkih. Znači, to je sve karmički nam se dešavalo od ranije. Samo što je narod dobro to prošao. Nije to loše prošao, narod. Onda, dalje. Isto kad je bila pobuna u julu 2020. godine, isto kad je bio napad na Skupštinu sad. Tu vidimo da su isto pored čvorova uključen Merkur. Znači, mlađe osobe koje su se pobunile. Studenti, mlađi demonstracijama su bili uključeni. Znači, tu je bio u severnim čvorima. Uvek kad se desi tako nešto povezano sa Srbijom, uključeni su, planete su uključeni čvorovi. Znači, evo recimo, od 2017. Severni čvorovi, pored čvorova je bio Pluton. Pluton je bio, znači, krunisanje kralja, Nemanjića. Znači, to je isto imalo neki karmički prizvuk. Krunisanje, znači to može i da bude brisanje starih tradicija i implementiranje novih. Onda 1389. ponovno se ponavlja Pluton severni čvor, samo u biku. Znači, svaka godina horoskop Srbije kad se otvorio, onda on ima neke znake, Pluton severni čvor, i ta kombinacija kad se ponavlja Plutona i severnog čvora, koja je retka, onda se aktivira i sudbina tog naroda. I mi vidimo Pluton severni čvor konjukcija u lavu 2017. 1389. ponovo Pluton u konjukciji sa severnim čvorom. Pluton, on 240 godine mu treba, znači redak aspekt. Aktivirao se. Isto, znači iste kombinacije, a tačno vidimo 389. baš jako bitna. Znači, nešto što je narod, Pluton severni čvor, i tu vidimo da je narod isto dosta strana. Pluton i severni čvor, sad se isto ponovila kombinacija 1389. Dalje idemo, 1882. Kraljevina Srbija. Pluton, konjukcija južni čvor.
Znači, tu se oporavila Srbija, Pluton južni čvor, znači stradanje se smanjuje, a kreće neka regeneracija Srbije. Onda idemo 1903. Mars konjukcija severni čvor. Stradanje naših kralja. I idemo tako, vozimo isto i dalje. Onda vidimo isto, 99. Uran konjukcija južni čvor. Znači, transeterna planeta, sa neba. Iz prošlosti. Znači, to je povezano sa karmom iz prošlosti, jer Uran on vlada avionima, nebom, kad je on došao u kontakt sa čvorovima, tačno. Jer čvorovi to su odnos sa drugim ljudima, ali odnos između zemalja, dve zemlje ili u odnos naših ljudi sa svetom, jer severni i južni čvor to su te zmajeva glava i zmajev rep koju karmički čvorovi zbog odnosa, da nema odnosa među ljudima ne bi bilo ni karme, jer je sve povezano sa odnosima. Da li si prema nekom dobro postupio, da li nisi, da li si loše, da li si se sa nekim razumeo, dogovorio, odradio nešto, da li si se okupio s više ljudi ili nisi. Ili si se, ili si autističan. I onda su ti čvorovi uključeni ovde, kad je bilo bombardovanje, to je bio uključen Uran. Znači, zbog neke revolucije ili nečeg ranijeg iz prošlosti, sad opet plaćamo neku karmu, koja dolazi Uran, je iz vazduha, iz aviona. Samo sreće što smo mi opstali. Isto revolucija kad je bila u 2000. oktobru 5. mesec je bio u Jarcu u konjukciji sa južnim čvorom. Znači, aktivira se narod. Ali opet je tu izgubio za narod, vidi se. Čim se to desilo da je mesec bio u konjukciji sa južnim čvorom, znači odmah se vidi da će narod tu izgubiti ponovno. Po događaju. Šta se desilo? Gleda se mesec i vlada četvrte kuće da se vidi kako će narod proći. Imaš li još nešto bitno ili da krenemo dalje? Možemo da krenemo dalje ako imaš još neko pitanje. Postavio si post na Facebooku koji meni baš privukao pažnju, jer se apsolutno s time slažem. O uticaju, baš jer imao sam eto u komšiluku sad skorije smrtni slučaj zbog ove bolesti. I kako to biva, sahranjuju te članove, mislim, te ljude sahranjuju limenim sanducima i sve to biva onako jako morbidno. Ti si napisao jedan post o sahranjivanju i spaljivanju ljudi. To je zapravo koliko je negativno kad se ljudi sahranjuju. Pogotovo u ovoj situaciji sa limenim sanducima, kako je to baš onako jedan jako morbidan ritual. Pa po tim nekim starim tekstovima najbolje je da se nakon smrti eterično telo čoveka je isto, a samim tim i druga tela vezanje dok postoji ovo telo. Telo istrinu otprilike za godinu dana. Neki delovi istrinu ranije, ali otprilike za godinu dana istrinu telo. Otprilike zato i mi verovatno dajemo ono na 7 dana, na 40 dana ili na godinu dana. To nije slučajno. Pre je bilo u starija vremena i stari Sloveni spaljivali su. Kad se spali telo, u stvari kad je telo ostane, kad se ne spali, onda telo, i telo ako se sahrani u sanduku, onda telo kao prvo usporenjuje truljenje tela i plus ti da od truljenja i svega da nadima se telo i neprijatni mirisi se ispuštaju. Čim se pojavi neki neprijatni miris, to je simbol za, to privlači duhove, negativni. Ti negativni duhovi privučeni tim mirisom, oni naprave crnu energiju oko tela i mogu da ga drže zarobljeno neko vreme, toliko da bi ga sprečili da ode na viši nivoe. Čak i neki džentlmen ili čovjek koji je okej bio, ako se loše sahrani, može isto da trpi posledice. I sad, a isto i po horoskopu se zna da je Plutonovo carstvo ispod zemlje, bog podzemnog sveta, na zemlji vlada Jupiter i na nebu i u moru vlada Neptun. I znači ono, ako se sahraje neko ispod zemlje, 2 metra ispod zemlje, znači on se ispraća u neki donji svet, po nekoj logici. A vidimo i da ovi kraljevi, oni isto ne sahranjuju se dole, nego vidimo da se sahranjuju dole. Da, oni su uvek iznad. Uvek su iznad, a vidimo Isus Hrist da je sahranjen iznad. Ne znam ko je to promenio. Sahranjen iznad, a najbolje je spaljivanje. Kad se telo spali, onda
se odma uništi veze sa tim telom vrlo brzo, kaže odma na istog dana bi trebalo da se spali telo. Odma istog dana, ne bi trebalo da se čeka. Kad se spali, kao prvo uništi se to fizičko telo i onda eterično telo nije više vezano i može da ode. A plus i sama ta svetlost ili vatra koja gori, ona daje... Napravi portal duši, ojača ga još dodatno tim svetlom i sve entitete, očisti ga sve dok gori vatra i dok duša ide gore, ne mogu da priđe entiteti sa strane. Da ga... I pobije ono što su unutra. I verovatno i pobije te što su unutra i onda... ode gore. A ovo kad je 2 metra ispod zemlje, to mi je neobično. Još plus sad ne može da se sahranjuješ ni kod mi u kući svoje. Ranije su ljudi bar ono uzmu pre sanduka nego ga sahrane ispod, ispod zemlje pa zasede tu drvo, pa drvo izraste i ono je povezano, uzme genetiku i onda je posle preko tog drveta taj predak priča s nama kao sahrane mi ispod moje šljive ili što bi bilo logično na imanju. Međutim, oni su isto to ukinuto i sad moraš negde van da se sahranjuješ sa drugim ljudima. Moguće da je to da bi narod što više... Ne da bi prodao zemlju isto narod. Jer narod ako su mu sahranjeni preci na zemlji, isto... Neće nešto grize ga savjest, ne može da... Nego ono, i onda oni nema više sahranjivanja, da narod ne bi više bio vezan sa zemljom. Isto ima i toga, a sad ovo kad gledamo o limeni sanduci, isto, evo recimo da uzmemo, ja nemam ništa protiv toga, da uzmemo nek za koronu i za taj virus, da je opasan virus, da je zarazan, da se prenosi i sve. Po mojoj logici, zar ne bi bilo realnije da uzmu da spale to kao za kugu, da spale to, a ne da ga zatvore još u sanduk, da ga zaleme, pa kad tad nekad u budućnosti će se otvoriti taj sanduk i može da... da se prenese ta zaraza. Mislim, logikom zdravog razuma. Jer a i nema da gasu i da odu, tu se napuni nema, gasu. Nema, to može da se nadima da vremenom da pukne. Mada neću isto da se mešam ove moje mišljenje sa tim stručnicima, oni šta su odlučili, taj sistem. Ovo je moje razmišljenje, zdrava logika, ali vidim isto i upoređujem sa drugim ljudima šta radi. Isto i u vezi ishrane. Kad sam čitao da ne valja da se jede, da maltretiraju životinje, da može da se jede meso, pitali su šamana da li može da se jede meso, ne prave po životinjima, kao što si ti hrana crvima, možeš i ti isto da jedeš meso, ali trebaš da ideš u šumu da uloviš životinju, da životinja ima neku šansu, da je daš neku šansu da pobegne. I kad je uloviš, onda je i pojedeš. I onda ukažeš tu neko poštovanje, a drugo je ovo, recimo... Sad sam se setio. I onda sam gledao, vidim da plemići isto to rade. Sahranjuju se iznad zemlje, onda plemići love, idu u lov, jedu divljač. Oni znaju te zakone. Onda vidimo da plemići isto, oni sponzorišu slobodnu ljubav, da se... da ti ideš u diskoteku ili nije bitno, da možeš ili bilo gde ti kao mlada da izabereš partnera i sve, da ne treba roditelji da se mešaju, međutim mi vidimo kod njih isto da oni imaju ugovorene brakove, vidimo da se sahranjuje iznad zemlje, vidimo da jedu divljač, znači ne, i opstaju, daju priloge za bolnice, dobrotvorne priloge, vode na neku računu u nekoj kulturi koliko toliko, i delimično su spašeni. Znaju da otvore padobra, znaju kad treba da se otvori padobra. Jer neko može da bude i dobar ili loš, ako on... Poštuje hoće... zakone određene. Ako ne zna da otvore padobra... Tako da je meni to, eto, to logičnije mi je za spaljivanje. Eventualno ne spaljuje se samo onaj koji je doživeo prosvetljenje ili koji se produhovio kao što su doživeli razni sveci kojima se telo pretvorio u miris i onda ono miriš. Opet je povezano sa mirisom, ali to je takav prijatan miris. A mi znamo da mirisi duh, vazdušni element, da su duhovi, oni su povezani sa gasovima i mirisima. Kad god se pojavi neki neobičan miris ili kad se upali, on privlači entitete. Neodoljivo. Neprijetni mirisi privlače negativne entitete, znamo da su i u WC-ima, gde je prljavština, tu se okupljuju ti negativni entiteti, a lepi mirisi
privlače pozitivno. Recimo u crkvi pale se mirisi, tamjan, indijski štapici se pale u hramovima, nije to slučajno, oni upale te neke prijetne mirise i onda tu prizovu anđele pozitivnu duhovnu energiju. Tako da je i to isto povezano. Kako gledaš ti na karmu? Kako po planetama, po astrologiji, po svim mitologiji, svemu tome što ti proučavao, kako gledaš na karmu? Šta je to? Kako se prenosi? Kako se odbaće? Kako utiče naša astrologija na život? Evo, ovde sam pronašao, evo, pronašao sam zanimljivo povezano sa astrologijom, zapisao sam neki čovek, astrolog je rekao, da horoskop, primarna uloga horoskopa je da otkriva nepromenljivu prošlost čoveka i moguće posledice te prošlosti u budućnosti. A ne budućnost, znači nije za predviđenje, nego samo gleda prošlost i na osnovu prošlosti može da se vidi budućnost. Kao recimo lekar, kad dođe neko kod njega, on vidi i kaže ti se nepravilno hraniš i možda imaš neku težu bolest, nećeš ti još dugo poživjeti, trebaš da izmeniš ishranu ili trebalo bi ovo, on je on kao kako si vidio, pa kao vidio si imaš ožiljak ili neku infekciju na koži, iz iskustva od ranije, on zna po znanju, radio si, jeo si nepravilno to i to, pojavio ti se taj znak i razvio si eventualnu posledicu u budućnosti, da ako se ne promeniš, da će ti se uraditi nešto, da će se desiti nešto loše. A inače, astrologija postiče čoveku volju da se oslobodi univerzalnog ropstva. Čovek može da prevlada svako ograničenje jer ga je on i stvorio. Jer ima duh koji ne podlože uticaju planeta. Znači, mi smo u ovoj igri i kad uđemo u ovo telo, pravimo, dešava se neke akcije, bacimo kuglicu koja razbije neke kegle ili napravi neku posledicu koja kasnije je vezana za nas. I mi smo u toj igri, ušli smo u igru. A možemo toga da se oslobodimo jer mi smo i prihvatili tu igru i mi nismo telo nego smo duh koji je samo tu ušao. Znači, a astrologija, ona u stvari stalno ponavlja, upoznaje samog sebe i upoznaje za koje programe si se ti zakačio. Jer horoskop, da bi duša ušla u svet, u ovaj svet, njoj treba teren fudbalski. Trebaju uslovi. I onda ona ulazi, tu su planete hvatači svesti, prave energiju, prave taj svet, prave igricu i brišu ti memoriju da bi ti mogao da igraš igricu, jer kad bi ti imao sećanje svega što se dešava, ne bi ti bilo zanimljivo. I dok si pod tom igrom, te planete deluju, ali si se ti složio da deluju. Kao i molekuli, kad se neko rodi, opozicija sunca i mesec, znači magnetna sila sunca deluje s ove strane na zemlju, mesec s ove strane ili planete, to je drugačije nego kad su sve planete recimo spojene s ove strane, verovatno magnetizam više vuče ili je drugi, gledajmo kao raspored sunčevog sistema i pomeranje planeta kao molekul i onda svako ko se rodi on dobije neku molekularnu ili energetsku strukturu pod kojem se upravlja ili recimo navodim ti primjer, ti si po horoskopu, kako može da pomogne? Horoskop može da ti pomogne tako što kad ideš, došao si ovde da se popneš na planinu, ali ti da bi se popao na planinu, tebi treba mapa. I oni ti kažu, evo ti mapa horoskopa da znaš šta te čeka na tom putu, a možda ti ne treba, svejedno ćeš i bez mape se sam snaći, ali će ti pomoći. I onda kako deluje horoskop? Ti si recimo, na primjer, navodim primjer, vodeni znak, u horoskopu, znači ti ćeš na tvom putovanju prolaziti kroz reke i kroz neke vode, bolje se pripremi, ponesi ronilačku opremu, ponesi čamac i neki da bi to mogao da prevladeš, ili ćeš imati neke prepreke. Znači, samo kao mapa puta, ali ne i kao fiksna sudbina, nego više kao potencijal ili neki program za koji smo mi dobrovoljno se zakačili. Jer duša koja je svesna svih prošlih života, ona svesno prihvata da joj se jedan deo memorije izbriše, jer kako bi... Pa kao klinac kad igre klikere, ili kad se zagledaš u neki film, ti zaboraviš tu drugu realnost, uživiš se u filmu. Onog trenutka kad se završi film, ti odjednom vraćate se sećanje, počneš da misliš, zove te ovaj telefonom ili dešava ti se neki život. Ili recimo klinac, ili kad se saviješ pa igraš klikere, ti u stvari se udubiš u tu igru klikere i zaboraviš one što ti trubi sa strane. To je kao i da je duša ušla u ovaj život, da igra klikere. I ona je udubljeno, fokusirana u tu igru. I zaboravila ovo drugo. Međutim, kad se ta igra završi, fokus odmah vraća.
sad. Malo je dublja tema i mnogi drugi pokušavaju da daju odgovore, ali ovo je neko moje razmišljenje, ali i pod uticajem knjiga. Ti pitaj slobodno ako te... Astrologija, po astrologiji si može se vidjeti kakvog je tipa naš život. Da li je drama, da li je akcija, da li je ljubav, da li je neka horor priča. Može po fiksnim zvezdama, rođen pod srećnom zvezdom, znači fiksna zvezda na ascendentu, na vladajućoj planeti ili na nekim planetama, opet opisuje, iza nje stoji mit i ako je ta planeta, onda ona odigrava taj mit. Recimo, neko koje ima, devojka koja ima Veneru na, ili Sunce na Andromedi, okovanoj devojci, njoj će doći princ u belom konju, na belom konju, jer je takva priča, princa na belom konju. Biće u nekoj teškoj situaciji i spasit će se. Neko ima fiksnu zvezdu na Orionu. Na Orionu. Sećaš li se šta je meni bila životna drama? Da li se sećam ili? Aha. Ne mogu da se setim šta sam ti rekao već za tvoju životnu dramu. Meni bitno. A da, tebi je u zvezdi psa. U tebi je u zvezdi velikog psa. A veliki pas, on najavljivač Siriusa, najavljivač nečeg velikog. Jer najveća zvezda na nebu oko koje se vrte sve zvezde su taj veliki pas. Jedna od najvećih zvezda je Sirius. A ti si na to tvoj poznak je na zvezdi, znači ti si lovac, pas. Lovac. A u prošlosti, pošto je povezano sa Orionom, to je sazvežđe Oriona, ti si sigurno imao nekih iskustva, u nekom svetu si imao iskustva i sa, znaš ko su Regilijanci, pošto su i sa... znaš koji su Regilijanci, znaš, bio si iskusio i onda ti osjećaš te entitete. Ima si to. I sad si ti lovac na njih. Što i jeste na neki način. Najavljivač nečeg velikoga. Inače može i u emisiji ovaj da, kako si, najavljivo si, najavljuješ ono... Promene dešavanja. Promene dešavanja itd. Ali je povezano sve sa tim velikim psom, koji najavljuje dolazak Oriona ili upozorava na dolazak Oriona. A znamo da sa Oriona su ti neki negativni entiteti i sa Rigela. Ti negativni entiteti koji ne moraju da budu u globalu negativni, ali pričam ovde o ovim vanzemaljcima i ovom, pošto si već u tim temama i spomenu se u emisijama, pa onda... Znači, to tako funkcioniše. Na osnovu mitologije i mitološkog znanja ti tačno možeš odrediti koju će priču zapravo taj čovjek preživljavati. Da, recimo Đinđić i Kennedy, oni su imali na Orion. Na glavi Orion. Zvezdu, vladajuću planetu zvezdu. A Orion znamo da je stradao od strele, pogođenje od strele u glavu od Artemide. I on je tako i stradao. Orion je tako stradao. A da li je dobro onda znati kako nas drama čeka? Šta ako vidimo da nas čeka neka teška mitološka priča? Ne, svaka mitološka priča ne može cela, jer ako se cela aktivira, ti si kao Bog. Jako je teško. Nego imaš, svaka priča u sebi ima i dobru i lošu stranu. Ako si više dobre svesti, tvoj izbor, ako se potrudiš, ti ćeš izabrati dobru priču. Ili ćeš biti ono čudovište koje će pojesti devojku i silovati, recimo kad je neka Andromeda neku, ili ćeš biti onaj princ na belom konju koji će je spasiti. Ili ćeš biti Orion koji je postigao mnoge pobede i mnoge uspehe i sve, ili ćeš biti onaj niža energija, mit koji je stradao. Jer Orion nije stradao za džabere, nije poštovao žene i radio je mnoge loše stvari, teo je i sve životinje da pobije. Hvalio se i onda na kraju, zato je i stradao u stvari. Zato se naljutio Bog Apolon, pa je na prevaru iza leđa. Što nemamo mi svoje neke mitološke priče, ali dobro, ali mogu možda naše... Ja sam čuo da su te mitološke priče u stvari naše, samo što su oni prepravili imena. Jer ti kad gledaš i po ovim skulpturama, u staroj Grčki, ne liči mi nešto na Grke, a i oni Zevs i ovo, to su kao ovi naši bogovi, samo što su ih oni prevladili. Tako da su te mitologije, te priče, kad mi neko kaže što kopiraš, tu grčku mitologiju, što ne gledaš, ja gledam isto i indijsku, ali poklapa se, evo gledam fiksne zvezde, grčke mitologije se poklapaju sa fiksnim zvezdama
i sa nakašatrama indijskim i zapravo sam ja se usmerio na fiksne zvezde zato što one se poklapaju i po indijskom i ja. Znači gledam šta je dobro iz jedne i iz druge i kombinujem. Tako da može, recimo isto i od planeta, lečenje planeta što smo pričali, to me pitao isto i više njih me pita. To se zove astrohealing, na primer. Neko ima Mars u raku. Mars u raku, to je slaba muška energija i onda je on može da ima problema u porodici, može isto da ima problema sa alkoholom, recimo, da pije, svađa u porodici. Međutim, Mars u raku, ako savjetuješ čoveka da pliva, onda on mnogo lakše može da se odvikne, mnogo će mu lako biti, čak možda i za 80% manja, lakša abstinencija. Jer je Mars u raku plivanje u vodi. Ili recimo ko ima svađu u porodici, to mu je Mars, recimo ima Mars u lavu, vatra, stalno neka energija, vatra, svađa, prepirka u kući, napetost, sve simbolike Mars, borba u kući, svađa. Međutim, onda se savjetuje stavi kamen. Ugradi kamen, vatreni element da gori u kući i onda neće biti svađa. Ima i logike sa ovom pričom o entitetima da isto kad staviš kada ovaj kaže jes, kao da ja stavim kamen, mnogo će da mi pomogne kamen ako ja zapalim vatru u kući, pa neće biti svađa. Ima vez. Na neki način vatra i ta entiteta i pročišćava kad ti gledaš. I ima tako milion primjera. I to se zove astrohealing. Da, to je tačno. Da sam ja baš primetio kad dve osobe, tri se svađaju i u porodici, naravno, to se vidi kao dva, tri entiteta koje se dovikuju. Znači, evo ja ti sedim i sad su oni tu između sebe koškaju. Naravno, oni se zezaju, a cilj je da izazovu našu svađu da bi pokupili energiju. Da. I onda kad se oni sklone, onda ljudi se odmah olakše. E sad, recimo, kad bi tu kamen bio ili još bolje ognjište, ljudi koji stoje tu, da. To je to smeta. Znači, ti elementi, svaki element im smeta. Kao što je nekad bilo zemljeni pod, to je jedan element, pa vatra, pa so se posipala, recimo, tu su razne neke elementi koji njima jednostavno smetaju. I onda jednostavno to ih i guta, i tera, i sve ostalo, tako da ima smisla. Da. Da, za te entitete, da, da, da. A da li oni preko planete ulaze u naš sistem? Pa planete su kao neki menadžeri, kao da je ovo jedna kao mala, mi smo, ovo je jedna mala galaksija. Mi smo na kraju galaksije, pa sunčevi sistem, znači tu te planete, to su kao neki menadžeri, koji su tu da obave neki posao. A taj neki glavni bog, on je mogao sad celu galaksiju i sve ono, sve nego je on postavio anđele, menadžere, neke entitete da rade sad svoj posao. I sad, ti entiteti, kažu da svaka planeta, ona u sebi ima tih živih bića. Na Suncu se na nivou 12. Mi smo na nivou 3,7 bili, sad smo se popili na 3,9, možda smo i prešli na 4. Ulazimo u četvrtu dimenziju, već na neki način. A imaš i niži nivo. I sad, ti entiteti, recimo Sunce kako deluje i taj na Marsu isto, u Marsu ima entitet Marsa ili božanstvo, biće koje žive na Marsu, ili entiteti energije i onda oni deluju na tebe, utiču, ali imaš i remedijalne mere gde ti možeš nekim molitvama, pogotovo u Indiji je to popularno, da odgodiš njihova dejstva, ali to se seli za sledeći život. Nikada ne možeš ti tu skroz da se izbjegneš, nego se to što ne možeš, samo možeš, jer recimo mi smo po toj nekoj karmi, možda nepravedno, mi u ovom životu možda otplatimo samo 1% neke celokopne naše karme, koliko jebo. I onda smo mi tu, i onda ako uvek možeš da odložiš za ovaj život za neki drugi, ali čekajte za neki drugi. A imaš i neke živote gde nema odlaganja karme, gde koliko god možeš u horoskopu baš naznačeno, gde nema odlaganja tih karme. I onda, recimo, sad deluje entiteti na mene izbune. Ne, kako gledaš na primjer, recimo, stari gnosti su govorili da je Matrix oličen u Saturnu i sad treba duše da pobegnu iznad barijere Saturna, koji je zapravo ta planeta koja kreira jake utice koji drže ljude zarobljene u karmičkom toku na Zemlji. I šta zapravo on radi? Pojačava izuzetno jako te negativne utice, naše sve negativne emocije. Misli da mi umjesto da čistimo karmu uvek je novu generation. Jer je utice njega previše jak i umjesto, naravno da kad dođe neki njegov taj test, dolazak Saturna, mi umjesto da savladamo tu prepreku, dobijemo benefite, mi uglavnom padnemo i još više se uvaljamo u blato. A to je zato što je taj uticaj previše jak.
zbog samog matriksa entiteta vanzemaljca, te ojačaju tu negativnu karmu koja nesvesnom čoveku ne da da pobegne iz nje. Kako ti gledaš na uticaj Saturna kao kreatora matriksa i generalno ceo matriks na planeti Zemlji? Pa Saturn je povezan sa... Saturn može da bude isto i dobar, jer on isto označava i dijamant, i izmet, i prljavi kamen, i ugljen, i đubre. Znači ima više tih dejstva. Označava i prostaka ili nekog tamnog čoveka, prljavog, prosjaka, ali označava i mudrca, sad sve zavisi. Neko može, neko može Saturn baš dobro da utiče, na nekog može da utiče loše. Ali Saturn je sama ta energija Saturna, to je više tih nekih tamnih entiteta ili recimo Saturn može da bude, ali to je na neki način i potrebno ovim ljudima, jer ti kad pogledaš ovim ljudi, njima je potrebno malo, potrebno je to prevaspitavanje. Jer, batina. Recimo, pa ne batina, nego uopšte, jer čovjek recimo, zamisli da nije bilo crkve ili uopšte ovih, šta bi se dešavalo sa ljudima. Možda bi bili ljudi kao životinje. Pa, bilo je perioda i pre crkve, pa su ljudi živjeli normalno, čak i mirnije, ako bi ja kao istoričar ovako pogleda. Zato što je veća bila kontrola te crkve, po meni sve gore bilo i gore bilo. I nesrećni su ljudi bili. Sad ljudi gledaju da je recimo pre tog perioda crkva i religija, ako idemo najdalje, to je taj neolit, prosječan čovjek nije radio više 3 sata dnevno. Ostalo vreme, priroda, lov, malo, grančarija, svi su bili relativno, mislim, bogati za to vreme. Živjeli slobodan život, bez hijerarhije, bez dogme. I kako se vreme menja, to se sve smanjuje, ljudi sve više i više rade. I onda dolazimo do nekog perioda srednjeg veka, gde imamo 99% ljudi koji su seljaci i koji rade od jutra do mraka. Što ja kažem, pogledajte Dečansku hrisovolju, šta je naš srednjovekovni, mi veličamo crkvu našu jako, ok, to je bilo dugo vreme kad je crkva stvarno štitila narod i čistila, ali 99% ljudi je imalo jako puno dažbina. Radi su jutro do mraka, znači nekih 70% njihovih dažbina, znači rada je išlo na dažbine. I nisu imali ništa, ništa nije ni ostalo tog perioda, ništa nisu mogli da steknu, samo su radili i davali onom 1 do 2% vlastela i tako dalje. Tako da, ne znam, ja nisam pobornik nikakve vrste kontrole. Pa Saturn je kontrola i metal, to je sad ta vrsta kontrole. Pre je bilo sunce, ovo što si ti rekao, kad su bili stari Sloveni, to je bila religija sunca, svesti. I znali smo te, bili smo mnogo probuđeni, kosmički zakoni, hranili smo se, pravilnije sve. Imali smo rituale sitne za očišćenje. Sve to i mi smo bili tad napredni, ali nismo imali taj osjećaj, zato smo i stradali i izbrisali su na memoriju i sve to, zato što nismo imali iskustvo Saturna. Znači, pa mora da budemo namazani, ne možemo nevini, moramo da prođemo, jer ima jedna teorija da smo mi već u Lirama ili tamo na nekom sazvežđu su nas vanzemaljci napali i uništili ne znam koliko planeta. I onda da se to, jer su svi ljudi uživali i sve, niko nije imao osjećaj za tu borbu, nisu, i onda su zato poslali jedan deo tih da, i napravili su program na zemlji da ljudi ispeku zanat i da kad se vrate da znaju da budu pripremljeni, da kad dođe neko zlo, da je on namazan. Pa kao recimo kad imaš neki problem, recimo, na primer porodica ili neko ima problem sa narkomanom u porodici ili dete. Moje narkovine. I sad roditelji to pokušavaju nekako da reše ili ne mogu. I onda na kraju pozavu nekog s ulice, posavetuju ga šta on je radio, gde je bio, jesi imao iskustvo i ovamo morate, ovo ne smete, i izvuku. Ili ti ljudi koji su imali najbolje iscelitelje su bili oni ljudi koji su iskusili zlo, ili? Apsolutno, mora se, nema sveca bez grešnika. Mora se proći sve. Recimo i za Srbiju ti vidiš da koliko smo mi prošli dosta toga, ali su se iskristalisali, ljudi postali su oštri u intelektu. A mnogi ljudi koji nisu to iskusili, oni su... Na zapadu oni su se prihvatili ove mere, veruju vladi, a mi više ni ocu ne verujemo, ne vladi. Što nam je u neku ruku i prednost u odnosu na njih. Vidiš da će oni, moguće ako bude krenulo ovo, da budu skroz i izbrisali, pretvoreno u neki program. Mada ja ne želim, ja želim dobro se osvetiti. Napravili su, oni su i tu ravnotežu napravili. Povukli su naše ljude tamo u inostranstvo.
inteligentno je da im isto ostave ravnotežu. Ima dosta Srba u inostranstvu i... Ja gledam po karakteru, šta ja gledam ovde kod nas, kod ovog naroda? Ja gledam povezano i sa muzikom ukus. Ukus je povezan, po Veckovi je povezan sa karmom. Kakav je ukus? Ljudi, takva je njihova karma. I gledaš po ukusu šta se sluša, koja je vibracija, šta čoveku odgovara. Ako njemu odgovara turbo folk i odgovara mu, čak i ako prihvata tu vibraciju, nemam ništa protiv turbo folka, ali imam protiv glasne muzike i neharmonične. Automatski je on već predviđen za neku, za lošu karmu. Pa to ne valja. Mi baš imamo sad užasan muzički ukus. Ima i dosta dobre muzike, da se ne lažemo, ali u omladini se najviše plasira ova najgora muzika. Najgora muzika je kod doma. Ali se to dešava i na inostranstvu. Pada, propada ukus. Sad to jeste, ima malo dublje priče, da. Ja mislim da je sve to što se dešava, recimo čak i ti zemljotresi i potopi koji su bili, da se to ne dešava samo od sebe, nego da je to sve kao neka igra problem. Recimo oni su došli ovde, doveli su čovečanstvo i da bi čovečanstvo napredovalo, oni prave te prave zlatno doba, te ovo, pa na kraju uništavaju vreme, pa onda opet isto i gore na astralu, kako je gore, tako je dole, ako dole plaćaju porez, znači plaćaju i gore. Ako dole se plaća porez više nego što treba, onda se i gore isto plaća porez više nego što treba. Dok ne dostigneš višu svest da te ne veže za osjećanja. Jer ja sam čuo da su isto te karmičke knjige od ranije kao promenjene, da su ljudi kolektivno ili na nekom podsvesnom nivou vezani su za te mitove i imaju ta uverenja, uverenja drži. I onda on nakon smrti kad ode na astral, pojavljuju se anđeli, čuvari ili već neka bića koja isto su sa nekog, sa astrala, ne mogu da budu anđeli, nego mogu da budu i neki karmički čuvari. I onda te oni uhvate na osjećanje. Vidiš šta si radio u prošlom životu, da. Kako ti nije sramota, i jaj, šta ćeš da radiš? I ti sam tražiš, jaj, molim vas, dajte da idem. I onda oni javu izvoli, možda se smeju posle toga. Da, upravo tako. Dok se čovek ne oslobodi, dok ne shvati, pa čekaj, što si silovao ovu devojku? Pa čekaj, ja sam je silovao zato što si mi ti dao neki seksualni nagon i tu sam prolazio, ona je videla, ja nisam mogao kontrolisati seksualni nagon, ti si me tako napravio. Da mi nisi napravio ono stvar, ja ne bi nikad ni silovao. Je li tako? Kao što si uradio ovo? Pa to si uradio. Gledamo, imao sam teško detinjstvo, lošeg oca, nemaštinu, komplekse, svašta me pogodilo. Da sam bio u lepoj porodici, ne bi to radio. Da. Mi plaćamo tuđu karmu, što ja kažem, ti nevidljivi se često igraju s nama, teraju nas da ubijamo, da silujemo, da ovo, da ono, mislim... Ali mnogo samo igra ako se prihvata. Ali mi je prihvatamo, da, mi je prihvatamo tu igru, ali isto ne trebamo prihvatiti tu karmu. Okej, prihvatili smo igru, neku karmu malo trebamo i odbiti. Jer upravo to oni tamo kažu, znaš, daju ti izbor, eto vidiš imaš 2-3 života, pa ti izaberi. Kao, a jedan i drugi te vode kroz neka jako teška iskustva i ti iz te pozicije, kad gledaš život u koji ćeš se inkarnirati, ne vidiš da tu na ćoškovima čekaju i entiteti, i utice i drugih ljudi, i razna nepravda, i energije, i program, i programiranje, koji će na tebe uticati da ti ne ponašaš onako kako treba. Da. I ti onda iz niže svesti, nesvestan, radiš pod programima, uticajima i praviš još negativne karme, i još negativne karme, i tome nikad kraj nema, dok se čovjek jako puno ne osvesti. I ne shvatite mehanizme, kaže, ma mrž u pizdu materinu, nek se gledoci izvinu, ili očisti od sebe tih nečistoća, ili jednostavno ne prihvati da bude deo te igre. Znači, dovoljno je reći, nisam deo više te igre, ne želim, ja sam završen, učio sam. Ali to su vici, ti si možda duša koja je ovde došla samo ovde da obavi neki zadatak i to, i onda zato se u tebi i javlja to. Jer svako ko je došao ovde, recimo kao gost, njemu se već javi ta misao da možda je to prevara, da ne može, i on se otluča od toga. I svako ima šansu, a ovi drugi ne, a ovi su možda tu još na nekom putu. Jer ti vidiš kad nekog ubeđuješ da ne možeš, a tebi se samo kao javilo, kao da ti neki program otključao. Kao da si rekao u ovom životu, ne brini se, ti silaziš dole, ne brini se što ćeš da zaboraviš, u određenom trenutku otključavaš se. I onda se on odjednom otključava, javi ti se misija, imam za... Znači, nije svako. Ne može svakog da prevere, nego ovaj... Prevario te entitet, umro si, otišao si na astral, umjesto da si prošao na više sfere, da si otišao u raj, ti si se vratio.
poverovao si u priču entiteta. Što si poverovao u priču? Nisi čitao. Nisi se zainteresovao. Aj opet. Ideš ponovo. Tato ti je mozak, znači sve, a i lepo je rečeno kako je dole, tako je gore. Znači, verovatno i gore. Isto imaš ti galaksija, država, crnaca, belaca, predsjednika, između njih ratova, poreznika, naplaćaju duplo više porez, negdje se ne plaća porez. Sve jasno. Ajmo za kraj, u principu da završimo, dosta smo i pričali. Šta možda kaže kako nam astrologija može pomoći u duhovnosti da izađemo iz toga matrice, da nađemo iza svoj put? Najbolje nam pomaže kroz, astrologija pomaže kroz severni i južni čvor. Severni čvor je zašto smo došli u ovu planetu, zbog neke primarne želje, a južni čvor je ono što nam se dešavalo ranije i uzrok toga. Znači, kroz južni čvor, gde je položaj južnog čvora u horoskopu, njegov vladar, na taj način najlakše možeš da pobegneš iz matrice i tu ti je izlaz. Znači, to je u horoskopu zapisano. Recimo, meni je u drugoj kući, kroz promenu vrednosti i kroz promenu ishrane, što mi se i desilo da sam kroz promenu, jer južni čvor nije samo izlazak iz matrice, nego i svako probuđenje u tom nekom duhovnom smislu. A severni čvor je gde možeš najviše da se zapleteš ponovo, jer severni čvor, on je kao zmajeva glava i on te stalno tera da nove iskustvo imaš i samim tim akcije praviš novu karmu, napraviš decu, porodicu, deca kasnije imaju uzrok, posle si veza s njima i onda dalje. A južni čvor je prošlost koja nas uslovljava, ali i koju možemo da odbacimo i da izađemo kroz južni čvor. Tebi je južni čvor u prvoj kući na ascendentu, znači samim tim si i povezan da ti je sama ova inkarnacija izlazi. Tebi je baš na ascendentu, u konjukci. Što to znači, nije mi jasno? Ascendent to je najbitnija tačka, tačka rođenja. Šta se rađalo na istoku, jer na istoku se rađa nešto i to je najbitnija tačka u horoskopu. Na grčkom je ascendent ili istok horoskop, se kaže, zato je bitno. Znači, najbitnija je tačka u horoskopu, a tebe je tu južni čvor. Znači, ti u ovom životu možeš da se oslobodiš, da izađeš iz matriksa, a i izlazi u tebi samo. Znači, ti si sam sebi smetnji ili u tebi je izlaz. Znači, ne treba ti niko kao možeš i sam da budiš neki duhovni učitelj. Što će da sam mogu sada, sam sebe da nađem izlaz u sebi, ono to misliš ili? Da. A isto ako ne želiš da doživiš prosvetljenje, onda mnoga znanja, pa zato što je južni čvor je već znak da si proživao mnogo života, stara duša, jer to je znak starosti. Južni čvor je nešto najstarije. A kako mogu da se zablokiram ovde? Ovde možeš da se zablokiraš pod spoljašnjim uticajima koji ti ometaju emocije. Ne, preko emocije. Spoljašnji uticaj preko emocije, jer ti je severni čvor. Ako se upetljam u emotivne drame, tako? Da, ali tebi je spojen, tebi je južni čvor duhovni spojen na ovo, tako da se tebi spaja glava sa telom. A inače svima nama su čvorovi odvojeni, i meni je južni čvor u prvoj, ali malo dalje. Nije jak kao tvoj. Ali, tako da tebi je južni čvor, to ti je telo, a vladar ide na glavu, znači ti spajaš glavu i telo, znači spajaš se u jedno. Jer mi smo na neki način rascepljene ličnosti, ti ih spajaš u jednu. I ja isto imam severni čvor u sedmu. Isto, samo što nemam vladara kao ti. Znači, tako da ti zaprećeš se na uticajem emocijem na drugih, kroz severni čvor, kroz mesec, jer tu je mesec, znači ne emocijem. Možeš da se zapleteš preko porodice, preko emocija, tu ti demoni ili entiteti mogu da te napadaju. Pošto severni čvor napada preko emocija. A isto možeš i da se ubaciš u negativne južne čvore, samoponištavanje sebe, sumnju u sebe, mnogo sumnju u svoju ličnost, u svoje vrednosti. Uvek želiš nekoj perfekciji, samo usavršavanju, ponavljanju znanja, isticanje znanja, umjesto da se preokreneš prema drugima, pomaganje drugima, što ti radiš, ti si se dobro usmerio. Dobro, hvala ti, da ne smaramo više ljude mojim horoskopom. Ili imaš nešto za kraj da kažeš? Si preskočio? Nemam ništa, ne sećam se. Onda je dosta sad. Ivane, hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala i vama, poštovani gledaci, na pažnji.
Gospod Bog sa nama i u nama.